Dobrodošli u čarobnu kuhinju. Danas ću pripremiti pogaču u obliku ruže. Za to će mi biti potrebno 180 ml toplog mleka, 40 g šećera i 20 g kvasca. Ostavim da kvasac nadođe. Evo, kvasac je nadošao, dodajem 50 g putera, jedno jaje i pola kašičice soli. Ovako izmešam i dodajem pola kilograma brašna, postepeno. Sada ću malo rukom. Dodajem brašna i ovako lepo izradim testo. Evo, testo malo izmešivam da bude lepo glatko. I sad malo premažem, sa uljem premažem i činiju i testo. Ostavim 40 minuta da nadođe. Dok čekam da mi testo nadođe, pripremit ću fil. Fil će biti rogač. Odvojila sam 100 g rogača i mak. I dodat ću jedno 50 g šećera i dodat ću 1-2 kašike džema od kajsija. Malo line mleka, pošto je rogač suv. Tako divno miriše. Odlično. Sada s makom. Ovde sam isto tako mlevenog maka pomešan sa šećerom. Dodat ću isto malo mleka, 1 vanil šećer i polovinu korice struganog limuna, ako volite. I ovo isto sjedinim. Mleko nije toplo, ja sa hladnim. Ako ovog fila bude više, nije problem, ostavi se pa za sledeću neku turu filovanja. Ne znam šta lepše miriše, da li ovaj limun, vanila ili rogač. I sada ću dodati 50 g otopljenog grožđa, ali ne mora, čak ni toliko. Ne otopljenog, nego potopljenog. Ja ga malo potopila. Evo, filovi spremni, da vidimo testo. Evo, testo je nadošlo. Podelit ću ga. Treba mi jedna ovako manja obigica, jedan deo manji, a ovo ću da podelim na 12 jednakih delova. I sada ove ovako loptice skružim. Može tako, može i ovako. Kako lakše.
Uopšte ne posipam brašno. A može i dve odjednom ako je hitno. Ako je neka baš malo manja. Odsečete od ove koja je da budu približne. Evo, testo je nadošlo. Sada mogu da pravim ružu. Pa ću ove ovako premestiti. Ova mi najmanja. Sada razvijem. Pripremila sam tepsiju, premazala sam je sa puterom i dole stavila papir za pečenje. Razvijem ovo ovako neke 15-16 cm širine. I prvo ću staviti fil od rogača. Prebacim. Ovako stisnem da ne bi izašla, da ne bi curilo i ovako viljuško. I sad ovako stavljam i sve jedno za drugo. Ja sam zaboravila da uzem salvet da ponovo prstima ne ostane od fila. I sad ovako ide jedno preko drugo. Ovo ne mora da se puni ovako što sam ja odabrala. Može sir, može orasi. Sir sitni pa se stavi šećer i suvo grožđe, može džem. Ja sam odabrala rogač pošto ga volim. Samo dobro ovako stisnete viljuškom. I ovako sve do kraja. 6 ću sa rogačem, ovo ostalo ću sa makom. Evo, ovako sada idu sa makom. Evo ovako. I još ova zadnja. Nju razvijem manje. Tamo sam imala dovoljno maka.
I sada ovako. I stavimo ovdje u sredinu i ostavim da nadođe. Prekrijem. I ostavim da nadođe. Evo, pogača ruža je nadošla, sada ću premazati žumance, jedno žumance i jedna kašika mleka. Sada ću ovu gore posuti sa makom. Ide na pečenje, red na 180 stepeni pola sata. Evo pogača, moja pogača ruža je pečena. Još malo da je ukrasimo. Malo prah šećera. Ovo ne treba mnogo prah šećera, malo, samo ovako ovi krajevi. Malo da se prohladi pa ću je spakovati, ide za poklon. Hvala vam što me gledate, ako vam se video sviđa, ostavite mi like ili komentar, pretplatite se na kanal besplatno.